sam onaj video da ću se 5,5 gradova. To je kao Tarzan challenge. Pazi, Emine. Ne vidiš se dobro. Kako ste ljudi? Tarzan challenge. Moje su patike klizave i tako. A i klizavo je ovaj. Možda se i polovi. Halal te ako pogine. Napišite u komentarima halalo su. Izvini, nisam te snimao, bio na 5 sekundi. Imamo minus 33, minuti 33. Samo... fucking... Biće dovoljno ti ja pogine. Ako da pukne koja grada halal. Kako to je? Jao. Ja mislim da je to. Morat ćemo stopirat video. Ja